Стоп. Все не так. Sve kreće kući, pola devet je, idemo na plažu, ja sam napravila kasticu mužu i meni, znači ostalo je samo ono kao što će obući, kupaći i ovo je jedino koje sam ja ostavila i zvuka, mislim da nije onaj pušak. Uglavnom, kupili smo još jedan kofer, ništa se nije smestilo, plus smo još dve torbe, tako da ćemo imati pet prtljaga, četiri kofera plus ove torbe. Tako da to je to, ništa drugo, šta da vam kažem, idemo sada na plažu, možda vam nešto snimim, pošto memoriju nemam više uopšte nemam memoriju, brisala sam da bi mi telefon ušao na WhatsApp, tako da zamislite koliko imam stvari, jako brišam konstantno, ali eto, to je to, tako da ću do aerodroma verovatno snimati malo manje, a potrudit ću se da obrišam u avionu, pa ću vam u avionu snimati, tako da eto, to je to, vidimo se kasnije. I pošli na kupanje. Znači imamo avion za koliko? 2, sad je 9. Računajte. I to što da kažem, evo sad. Već duva vetrić. Smrznemo verovatno. Mi smo navikli na ovakav duva. Da mogu hladno. To je to. Mi nismo, mi jako ne kasnimo, tako da već kasnimo. Bye bye Dubai, I will miss. Idemo na doručak i idemo posle u sobu opet. Dobimo sve. Krećemo. Idemo da kupimo Vasi poklon. Prostom sestrici koja je rođendan. Desetog. Baš hoće Vasi. A Fib hoće prostom uzmano sestri. Tako da imamo sve to da uradimo i krećemo pošto kasnimo. Memory je bez. Ne vidite ga, vidite ga. Kasnimo kada smo. Uzeli smo poklone. Uzeli smo Vasi, srebrni prsten, srebrnu ogrlicu i uzeli smo radiku, mislim, farci ili nešto tako. Radionu, tako da, evo, sad je 11, trebali smo već da krenemo, međutim, naravno ne, nismo još uvek krenuli, tako da zovemo Bagi, peglam deci dukserice, pošto je hladno na aerodromu. I krećemo. Hvala našem Dubaju. Nadam se da se vraćamo u stanu, mada kako smo počeli, ja ne znam. Trebali sad da budemo na aerodromu, imali smo problem sa hotelom, ja ne znam šta se dešava, da li ćemo uspjeti, da li nećemo, ali da. Katastrofa. Ljudi, kao kasnimo, ali nije strašno, 12.15 je, u 1.55 imamo let, tako da treba da bude ok. Sad smo moramo da imamo tamo jednu tovarku i to, vidimo to, ja mislim. Ne, nisam vrata, možda bude. Epa, dragi moji, evo nas na aerodromu, malo griskamo, pijemo kafu, dečica se tu. Uglavnom, ukrcavanje je za 10 minuta, tako da popijemo kafu i ništa, to bi bilo to. Uspeli smo da stignemo, hvala Bogu, znači jurili smo, uspela sam i taksi 3 da uzmem za dijamante, tako da dobila smo tu novac i čovjek mi pobjeg se rekao, dobro. I to bi bilo to, ništa. Vidimo se u avionu. Oj, evo nas u avionu, seli smo, spremni su za poletiš, nisam s tim zato što znam da imam malo memorije, tako da sorry. Uglavnom, Filip i Lav su tamo, ovdje su muž i Sofija, ne, muž i Goša, a ja sam sa Sofijom, tako da, skoro poletiš. Ok, vezali su me i ovako, sad ću vam editoriti vlog, znači, nedostaje mi kuće, samo da znate, ono kao mesto danas u ovom vlogu. Ljudi, da odmah mislimo da jedemo, sa
Sofija je uzela isto piletin, ja sam pričam i da ću malo kasnije. Uglavnom, rekli su nam da letimo 3 sata i 10 minuta. Letili smo do 4 sata, da, do Dubaja, a sada letimo 30. Vlog sam vam editovala, sačuvala, brisala, tako da mislim da imam memoriju da napravo snimim. Mada ne znam što mi puno sam snimala, zato što ću sada malo ručkati, gledati film i uživati. Ležali smo ovde, jedno sat i po vremena. I najveća fora što uopšte, ali uopšte nije... Uopšte nije... Put baš je prijatno osjećenje od skočenja od Jagnice, ali uglavnom stižemo i jako blizu. Evo, večer se. Ljudi, kuće smo. Welcome home, tako da ovdje završavamo naše putovanje mesečno u Dubaju, mislim kao življenje u Dubaju mesec dana. Nadam se da vam se dopalo, ljubim vas puno i vidimo se za nedelju dan. Ćao! Ljudi, dođem na Navu da vam pokažem kako smo uzeli igrače svetom. Ovo je za Filipa pod kraj igre, još jedna igra. Mi smo uzeli ove Lego, uzeli smo ove mete što se kreću same. Uzeli smo avione, uglavnom Sofija pokaže. Ovo smo uglavnom. Nalazimo se u Almatiju, našem omiljenom kafiću, restoranu. Nema nikog, ne znam zašto nema nikog, zato što je danas četvrtak. Ja bukvalno pitam, nema nikog, bukvalno, ali jedan sto čovjek je prošao. To je jedini sto koji je zauz. Znači, unutra nema nikog, ovdje nema nikog, bukvalno. I imaju neki koncert ovdje gore, tipa ima ljudi, dosta ili bit će dosta ljudi, nisam sigurna, ali automobil ima okej, kao, ne znam što se dešava, uglavnom, nema nikog, da se postupili ili šta, ali ne znam, ali takva situacija. Danas je 1. septembar, moje dece nisu krenule u školu, zašto? Zato što naša škola u kojoj su išli, preselili su se i završavaju svoju zgradu i nisu završili. Tako da su nam rekli kao da 12. bi trebalo da počne škola, školska godina, iako su svi počeli. Tako da smo danas bili da pogledamo školu koja nam je u blizini, kao alternativa. Zato što nisam sigurno da će se završiti ovo strojenje, to jest građenje ove škole, sada do 12. rekli su da će se nastaviti u fazonu dok su deca u školi. Tako da ne znam da će se to biti u smislu farbe, za miris farbe i ne znam. Stop. Što nije tako? Ljudi, da se javim, pošto nisam javila, bili smo na večeru, sutra Sofija kreće prvi dan obdaništa, vidjet ćemo da li će na 2 sata, na 3, na koliko, kako će se ponašati. Uglavnom, došli smo 2 televizora, mikrotalos, još nešto, pošto smo promenjali kuhinju skroz gore kod nas, i mi kuhinju, tako da, onako da dodamo sve to novo i kofi mašinu, to također. Mislili smo DeLonghi, međutim imamo dve, jedna je kod muža u kancelariji, jedna kod mame i tate. Dole još i plus imamo, tako da za naš sprat da uzmemo da li DeLonghi, da li neku drugu, ali muž kaže da je gledao Knak, nešto tako, ne znam ja kako se zove, uglavnom mislim da je bolja, pošto meni se kapućina ne sviđa na DeLonghi, tako da mogu ovaj sama da motim. 580.000, to je oko 1400 dolara ili evra, nešto tako, tako da to je cena i pogledat ćemo kada se bude stigla. Prestala sam skroz da vam se javljam, uglavnom bili smo na Dobročku, ali ovo je sad.
završavamo. Idemo sada da vodimo Sofiju prvi dan u obdanište. Idemo sa lavom, tako da lav popi sok. Tako da, ja. Idemo po Sofiju. Kao što znate, u obdanište, tako da krećemo, krenuli smo, nije spavala, zove me, traži me, tako da ja brže bolje u auto, iako znate da ne volim da vozim, ali najbrže mi je da sednem u auto i da krenem, tako da duže mu je porasla. Ja kad se parkiram i jedva izađem iz auto, bravo Milica, glavno idemo po Sofiju. Ovo ću. Ne, idem u ranicu za doručak, nema je više, tako da jedemo šok šuku. Idemo šok. Ovo je drugi dan, posto kako vam mislim. Katastrofa, znamo li šta da radimo. Uglavnom sad ćemo da ručkamo i onda idemo vjerojatno na posao. Deca su u školi, probni dan danas u novoj školi. Sofija u obdaništu, tako da vjerojatno će do 1 do 2 da bude tamo ili do 3 kao sinoć, to je juče. I eto, to su neke novosti. Ljudi, meni se prijela pljeskavica, mužu takođe. Tako da smo išli u krug i oko, zato što ovdje imaju neki koncert, zatvorili su, znači tamo gužva katastrofa, mi trebamo dovde da stignemo. Uglavnom parkirali smo se ne znam negde i idemo po pljeskavicu. Mislim po pljeskavicu u restoran, ali ješemo pljeskavicu. Epo ljudi, krećemo sada po decu koja su u školi, nisam to ni snimala, uglavnom počela sam da radim. Da, obaveze. Razne. Došli smo da jedemo konačno 3 sata, pokupili smo decu iz škole, kasnimo, to jest kasnili smo. Idemo sad da jedemo konačno i onda idemo po kofi mašinu, po televizoru, ako ne znam nešto sve ono što sam trebao. Kako mi je isto rekao da je jura dobro. Tako da smo došli, gledali smo ovdje što ćemo da probamo. Nadam se da će to biti to i da ćemo doneti ovu mašinu. Kako će natrali šta je već kupio. Ustavljamo, znači, da je to malo skrivljeno.